Da pojačamo. Kliknuo sam dvojku, tako da vid kliknem trojku, onda mi se prebacivamo, kliknem kec, onda mi se prebacivamo, tako da... Znaš. Samo da mi to krenemo, tako da lupite like, dobrodošli svi u stream, ošurite taj like. 71.000 pregleda za 2 sata. 2000 lajkova u... 2000 komentara. 21.000 like. 21.000 like. 21.000 lajkova. Ošurio je iskreno Goldenito Burez, baš je ono... Respekt. Sad ćemo da imamo, on je kačio nešto na story, to sam video. Golden Piton, a Goldenito. Da, imao je picture 41.000 gledalaca, to sam ja vidio na YouTube-u. 45.000 gledalaca, na premijeri, što je boleština. 110.000 pregleda za pola sata je imao, tako da sad cijene da ima 150.000 pregleda. Što je brutalno. Tako da idemo oma da se bacimo u reakciju na ovaj box match. Dobar dan ljudi, dobrodošli na prvi influencerski box match na balkanskom YouTube-u. A opet će ispasti da nešto Kenjam, ali nije prvi influencerski, tukli su i Marko, Jack i oni svi, ono... Alright. Goldenito je odlučio prvi ovo da uradi, bilo je samo pitanje vremena. Kada će neko, tako da se... 45k gleda se na premjeri i GG za Goldenito. Ne, respekt, osim, to je baš dosta, to je baš mnogo. Alekso, jo, hvala na subu. Ali dobro, on je to hajpovo, brate, lepo, ono, 2 mjeseca, brate, na TikToku, mjesec dana, mjesec i pa ne znam koliko, tako da, ono, dobro je hajp napravio oko toga. Subscribeujte jer idemo na 800.000 subscribera, sad pitajte se zašto da se sabojite, jer do kraja godine... Ne, pitam se, neću sabojiti, dalje. Paki dan izlazi novi video u 19.00, ide Golden Vlogmas, tako da ljudi... Golden Vlogmas, respekt! Sve do nove godine, svaki dan... Stavi na 1.25, okej, 3-4 minuta rekli, da da, morat ću. 0-0, to je to u principu, neće puno da duže. Sam se nadam da neće biti dosan klip kao svaki Goldenitov klip. Stevan, moj mlađi brat protiv mog internet sina, Riđek. Tako da vidjet ćemo, bit će vrlo zanimljivo. Sada ide neki njihovi lagani intervju i onda možemo da krenemo. Puknite subscribe ako želite Goldenita da vidite. Lupite subscribe na moj kanal za lajvove i lupite like bre. 520 vas u lajvu, 160 lajkova. Znači, ašurite bar na 300 lajkova, sad instant, evo sad čekat ću vas. Joj, evo ga Markovanski kaže joj. U ringu u nekom trenutku sa nekim koja je realno njegova kategorija, možemo malo i oko toga da polemišemo. Vidim da se trenutno na Balkanu najviše priča o našem kanalu, najviše se rade reakcije, zbog toga sam vam mnogo zahvalan, jer vidite ko je trenutno na vrhu piramide na YouTube sceni, tako da ljubio s bratkom. Lol. Hvala vam puno, a sada možemo da krenemo. Ja sam Stevan Bartuš, moj hobi je treniram fudbal, a i malo boks. Meni trenutno opa! Sam postao poznat zato što sam počeo da snimam sa mojim starijim bratom Kristijanom. Respekt, priznam da ga je probio Goldenito. Snimali smo 2014. A, Goldenito je probio, šalim se, okej. Razne vide, tako su ljudi saznali za mene i za njega zajedno. Očekivanja za ovaj meč, pa... Cool mi je ovo što je napravio Goldenito kao, sad je kao intervju s Nevanom, ja ću vratno posto toga intervju ovog Riđeg. Tako da ovo je dobro, okej, ovo je interesant. Sad iskreno, ne bih znao da ti odmah kažem, ali ja iskreno očekujem da ću ja da pobedim. Zašto? Zato što 100% imam jači udarac. Logično je da kažeš da ti izgubiš. Nisam baš brz, verovatno koliko i on, ali imam i ja svoju brzinu. Tako da iskreno mislim da ću ja da pobedim, imam i visinu i teži sam od njega. Da, Stevan je viši za jedno glavu i pod ovog Riđeg, tako da ima dužinu, ono. Treba ga da ga dobije. Mase, tako da sigurno ja. Imam da poručim Riđeg. Vidio sam nešto u live-u kad je bila premijera, pogledao sam nešto kad se tukli. Tako da... Da previše ne... Da ne bude da nisam gledao uopšte. Internetu se hvali kako je jači od mene, a ne znam... Iskreno dobar klip. Idemo da vidimo ceo. Šta rekao? Na internetu se hvali kako je jači od mene, a ne znam šta ga čeka. Ma bre, što tako mekano? Reci jebi mu mamu bre. Box meč je, znači mora krvavo. Ja sam ovog Banković... Previše hvališ Goldenita. Ne, pocimo se za ovaj klip, Buraz, objasnio neke stvari. Mora ga pohvalim, Buraz, ja ne... Kritikujem Goldenita zašto od mene nervira, Buraz, nego zašto mu je legit ono sranje stvari koje radi. Ovo je, Buraz, sad ima potencijal, viš, stavio ovo Vuk Branković tik. Vuk Branković? Banković, ja mislim Vuk Branković, ovo je izdajica. Kosovski boj, ovo ono, nije, dobro je. TikToker, viš, napravio je, pocimo se, lepo je snimio naš. Ograda, mesto Resnik, i imam 7. Ovo je blizu meni, iz Resnika. Ja sam Vuk Branković, dolazim iz Beograda, mesto Resnik, i imam 17 godina. Moj hobi je da u slobodno vreme jedan drugarima da igram futbal. Če gledam da radim stvari koje... Koliko je smešano je reći. Ej, aj lupite like si. Aj samo šurite taj like. Či 700 vas, nema ni 300 lajkova, će šurite like. Kojim ću se baviti u daljem životu, kao što na primjer... Šta? Ne mogu poji prebrzo priča i... Ne artikulisam priča, ne mogu da ga čujem. Da radim stvari kojim ću se baviti u daljem životu, kao što na primjer TikTok. Bavim se također glumom. On je TikToker, dobro. Snijem serije, reklame, filme. Glumom se bavim već 7 godina. Respekt. Onda sam krenuo snijem za TikTok. Da bi me ljudi više znali, prepoznavali, zvali me da snimam malo više. Također sam snimao i moju reklamu za Sprite, to je sok. Sprite je sok?
Nemoj da zezaš, emisija motorno ulje. Hvala, kako sam glupio. Snimao sam za Paris Saint-Germain. Snimao je za Paris Saint-Germain? Snimao sam za Lego, glumio sam nekog vanzemaljca. Za Lego? Respekt. Snimao sam dosta serija koje tek trebaju da izađu. Buraz, ako si ti snimao za Lego i za PSG, ja ne znam šta ti radiš u ovom box meču, ti treba da si u milionima, bato. Šta je Sprite? Ja mislim motor nulje, ne znam šta ste vi misli. Prvi put čujem da je Sprite sok. Sok Sprite. Kuj rekao sok? Pa ja sam postao poznat na internetu tako što sam krenuo se bavim glumom pre jedno 7. A ovo ja sipao Sprite u motorku zato što se sjebalo na kuku. Pa dobro je rekao, gradio se dečko. Da. I onda je došla neka internet društvena mreža po imenu TikTok. I onda sam... Internet društvena mreža po imenu TikTok. Mogu samo kaže došao TikTok. Ne mora da kaže internet društvena mreža na kojoj ljudi snimaju vide, a možete da lajvujete po imenu TikTok. Mislim, ne razumijem, ali... Krenuo da snimam onako iz zez. Useless rečenica, dalje. I za vrlo kratak period sam uspeo da... Lobujem Baperića. Da, ljudi, ufarbao se papis PSG-a, pa mi to snimu za PSG-a. Se proguram na scenu i da postanem popularni od nekih drugih koji snimaju mape. Pa sam krenuo da snimam onako iz zezanja i za vrlo kratak period sam uspeo da se proguram na scenu i da postanem popularni od nekih drugih koji snimaju malo duže od mene. Ma da bre, Balkan Tube Fest prvo zove tebe sljedeći put, nikad se neće napraviti više, ali prvo zove tebe pa onda sve ostale. Iz razloga jer sam drugačiji od ostalih. Naravno da su kosinje, kao što možete da vidite. Niži sam u odnosu na moje drugare. Prepoznatljiv sam u javnosti. Zvao me Goldanito, došli su ga... Bato, ja sam bio nizak ono u osnovnoj školi, nemoj da to nervira, ako to nervira. I onda sam izrasao i sad je 1,82-3, ono kao prosečan muški visine. Tako da, bez brige, bato. Ljudi tagovali na TikTok. Samo puno pliva, idi na veslanje, to je dobro. Tako. I na košarku da se izdužiš. On je video da ličimo. Mislim, neki se slažu da ličimo, neki se ne slažu, ali ja stvarno po mom mišljenju mislim da ličimo oni. Šta priča, ovo je kao intervju. Kako zove onaj... Kako zove onaj klip, ljudi? E, ovo. Drage mačke, dobro. Drage kučke, bre, vem ti reklame više. Ajde, jao, još politika sad, znači, zapalit ću se. Ma mora da nas biju kad mi nismo dobri. E, ovakav imam oči kad gledam ogriđe kako priča, ko neko deto 3 godine. Da, a Vuk je teo baku da pojede puno kolača da nema za baku. Tebi sve babe stave, čini mi se. Packe je za feniranje. Za feniranje, Sprite je sok. Šampun! Znaš, šampun! Presa za kosu. Ono što ima kao šipku. Ono što ima kao šipku, ona platforma kao TikTok. E, tako imam oči kad gledam Riđeg majke. Ja, i onda smo krenuli da snimamo video, kao ja sam postao njegov sin, a on je kao dobio mene. Bure, šta nam objašnjaš, pritom si na Goldenitom kanalu, nisi na RTS-u da pričaš ljudima koji te ne znaju. Znamo svi, Bure, koji prate Goldenita, tu sam i ja najveći fan, razumeš, i ono, znamo svi, ne skiri samo dalje. Postoje otac i ja to krenuli... Šampun! ...smo da snimamo malo čašić. Skoro moja očekivanja su da ću da uspem... Lupite like, lupite like, znači sad će 1000 ljudi, 350 like, znači brukite se. Evana, mislim da sam brži, jači od njega, ofanzivniji, agresivniji, što od njega nešto baš i nisam video. Jeste da je više od mene, ali stvarno mislim da u ovom trenutku i da u ovom sportu ne predstavlja visina nikakvu razliku, nikakav problem za mene. Uglavnom, niži ljudi su agresivniji. Ja ga ne pratim. Ma ne pratim ni ja Goldenita, zajebam se, nego kažem kao znam od viskaka nam je svuda. Mogli da vidite u prošlom videu na YouTube-u. Video se zove Stevanova boksarska karijera. I onda poručio Stevanu, ako se dobro nije pripremio, da će vrlo loše da prođe u ovom natrbu. Što me zanima, da li imam delay na streamu? To mene jako zanima. Ali vidim da ljudi neki pišu buraz komentare od pre ono minut buraz, znaš. Da li imam delay? Ajde, napišite jedan, prvi put kad čujete da sam rekao jedan, sad napišite jedan. Vidim koliko je delay. Ako ti kaže na premijeri ovog sanja gledao 40 ljudi, Vukašin Đorđević, Buraz, bez prnje sad. Dobro, ima jedno 10 sekundi delay, Buraz. Ja ne znam šta se odešava. Kako da namislim da nemam delay? Dobro je view chatu, ono lakše. Dobro je sa spamom tebra. Stavio sam 30 sekundi, Buraz, ono... 30 sekundi, cooldown, vi ste ovdje prespomnili kao da nema cooldowna. Smirite, alo bre, dosta, smirite se.
lupite like. A šta ste joj reći, neko napisao kao na ovom sranju bilo 40 ljudi. Brate, ovo je legit, ne znam kako ide dalje klip, ali ovo ima potencijal. Brate, dobro je osmišljen klip, dobar je hype napravio Goldenito, tako da uopšte me ne čudi, brate. Bez prnje. I da sam ovdje došao iz razloga jer me je prozivao dosta na TikToku, rekao da sam malo naranđa. Gledali ga 32k ljudi, a sad posle 2 sata 40k pregleda jebe što. Brate, on ima 150.000 u real time-u, to još YouTube nije učito pregleda, nemojte da se zavaravate. On već ima 150.000 pregleda na klipu. Tako da, ne pišite ako ne znate. Bože, što će biti odbranio Goldenita, vov risk. Ali ozbiljno sad, znači, učitava tek preglede, kontate. Či on sad ima 150k, njemu izbacila da ima 75k pregleda. Kontate, ali on zapravo ima 150k, nego se ništa su učili ti pregledi, YouTube ih obrađuje. To su stvorenje, a meni se to uopće nije svidalo. A što YouTube ne učita tako preglede, ozbiljno to firma, ne znam. I sad sam došao u njegov grad da ga pobedim. Bravo, Miče. O, ja sve skipao, bura, šta je, bro? Kako je opasan te, bro. Nogom, nogom, bato. Ima ga, Riđi je malo, naš. Mali, ali je vatren. Mali, ali je, naš, žustar je, razumeš? Lupite like. Evo ga, Stevan. Okej. Umbro, idemo. Okej, stavljaju ove bandažere. Viš Buraz Goldenito je, Buraz. Dobar klip je napravio, Buraz, pusti priču. Dobar hype je napravio. Gde je muzika, pa priča jedan, pa drugi. Lepo je prvi put da sicimo za klip, da mu nije neko govno od klipa, nego da zapravo ima smisla klip. Prijatelj događaj Stevanove ekipe je Asa Forex. Naučite da trgujete na berzi kroz... Boli me kurac za Asa Forex. Oma da ti kažem, da ti rečem ja nešto. Lo, Luka silni, what the fuck će on ovdje, what the fuck is going on? Živ, zdrav, brate. On je trener, iđe. Po doradnje, brate. Laganica, po žvatlje, brate. Ono, blej s ribom, razumeš, laganica. Šta bre, druže, bre, on bre, vježba rampu u Fortniteu cijel život, brate. Radite ovo neke triple edite, glumite što bre, buraz, šta mi igra furba da što buraz. Ajmo malo da pokažemo, ja, buraz, razumeš, buraz, što smo mi učili u kraju, ono, 1-2. On... Čidim zapravo u realnoj brzini koliko udara brzo Riđi. Pokažemo, razumeš, šta smo mi učili u kraju, ono, 1-2. Ono, iskurčiti se dečko od bivše, ajde. Dobro, ovim udarcima komarca može da ubije, ajmo dalje. 1-2. Ne obećava nešto Riđi kad vidim kako udara. Ja da sam Stevica, ja bi susro, iskreno ti kažem. Ja komarca. Komarca bi susro. Stevane, jel ču, jel nas čuo, ne čuo? Nemam pojma, bre. Žebre, dobit će, bre, batine, bre, ajmo. Da ne čuje, Conor bolje po njega. Conor McGregor iz Beograda, ajmo. Tako je. On je borac neki. Ovo je fudbal, je borac, ovaj. Luka silni. Sačekaju da krenu da se tuku, ajde čekaj, čekaj. Riđeve ekipe je Monka, najnoviji gaming... Sad šta će joj likom vidu, ne, previše rano, te kao da je do sad dobao Serbijana da bude sudija, baš ono, niđe veze. Brand na Balkanu, ljudi, kao što vidite, ovdje se nalaze jedne premium slušalice, tu je Monka i sa prednje i sa zadnje strane. Odličan gaming brand, vrhunskog kvaliteta, također prodaju i miševe, slušalice, podloge, tastature, sve to imate u Gigatronu. Također da, borac, trenerema. Aha, pa dobro, jel ga on inače pripremao, ja nisam pratio ništa dog. Jel on inače pripremao Riđeg, bol me kurac za reklamu. Jel on... jel on... Try not to laugh challenge. Jel on inače... Pripremo Riđeg ili je samo došao ovdje kao za kao ili ne kontam, jel ga on pripremao mjesecima pre ovoga ili sad kao samo random banu? Nije, nije, ma došao da se sprda, aha, okej. Neko napisao, realno dobar kontakt, brate ovo je meni cool, majke mi ne zajebam se. A što ubacio sponzor, neko napisao samo reklame, pa dobro bu razlike ono... Ubacio sponzoru klip, to rade su youtuberi. Žali Bože rukavice 7.500 dinara. Koji ima rukavice 7.500 dinara? Svi ja ne znam koliko se kreću cene tih rukavica. Mislim da smo spremni, sudija. A uvidi sudiju. Uvamo, nema iza glave sudija. Sudija u fazonu, jednom cijebite nešto, polupat ću vas obojicu. Okej. Što udari u glavu, ovo je buraz ko ono, Jack in the box buraz iskočio. Do pojasa, nema ispod pojasa. Kad kažem stop, stanete korak nazad. Vrati se ugao, ugao. Boks! Ajmo! Opa, ajmo! Idemo! Dobro, slama ga, Luka silni, slama ga. Ajmo, Stevo! Mora stariji brat da bude na Stevanu. Mora malo da usporim ljudi, pa nemoj ga gledam, ne gledam buraz Goku ovu tuču, ono, da se teleportujem. Ono, da usporim. Ima još jedna kamera, okej, respekt.
Ovaj Stevan je buraz inferiorni od njega duplo, brat. Gli koliko duže ruke ima i koliko je viši, brat. Bravo, bravo. Ovaj buraz onako ga napada. Ovaj buraz ima projektile. Okej. Okay. Mislim, ne projektila, nisi mislio na... Okej. Okay. Loša rađa glupstva. Nema on stamine, brate, za to. Ajmo, ajmo, šta priča ovaj? Pa. Nema on stamine. Lagano, biću, ajmo. To je to. Samo polako, taktički. Ljudi, kao što možete Riđi napada. Vidite, baš dobro izbjegavaju udarce. Uuu, Riđi! McGregor, opa. Samo polako, taktički. Ljudi, kao što možete da vidite, opa, jedan, baš dobro izbjegavaju udarce. Okej, okej! Okay, okay. Preglasno je, mora smanji malo. Jači udarac od Riđek, moram priznati. Ko je ovo kretanje Riđek? Okej, okay. Pogledajte mu nogice. Okej! Okay. Ovo je bio jači udarac od Riđek, moram priznati. Ruk iza leđa, ruk iza leđa staviš. A gard? A dobro ljudi, realno su klinci, ono. Realno su klinci, ono, ne ovo što očekujete, buraz, gledajte profi meč od njih dvojica. Okej, ljudi, kao što možemo da vidimo, brzina Riđek za sada nam pokazuje njegove rezultate. Bravo, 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 bre! Zakucao ostaje u glavu. Ne znam da stane u gard. Ruke gore, pusti ga, pusti ga, pusti ga. Ovo je dobro. Ovo je bio Stevanov dobar udarac, imao je 3-4 udarca sa redom. Čarapa, šta je Izula, nažalost, imao problem što Riđe nije pa. Čarapa si, ma ne interesuje me tuča, bre! Ide, ide, došli ma gledamo, bre, fajt, bre. Vi pevajte onu pesmu, kasnije. Okej! Okay. Ne može, ovi Riđi beži i pokušava da ga udari rukom, a ovo ima tri put duže ruke. Kao što možete da vidite. Pa baci jedan spin back, onako isključi se, isključi se. Obojica pokušavaju da čuvaju snagu, tako mi se čini. Nisu se umorili, vidi se po facama da sad nisu mnogo umorni. Okay. Znate ko je ovde najjače prošao? Goldenito. Znači, nit se tuko, nit išta. Uzo pare od sponzora, njima dao možda neku crkavicu. Napravio content, sebi digao kanal, uće vratno u trending. Ja mu ubija klip i boli ga kurac te vra. A ova dvojica iznakucavala, ono, pustio mlađeg burazera, buraz da izgine. I sina svog. Sin je stradao. Ovo je bio dobar udarac, ovo je bio dobar udarac. Te vrlo sam mislio da će oni legit da se kao da fejkuju, buraz, ovo je to, klinci se to ko buraz. Ljudi, obavezno lajkujte ovaj box match, obavezno lajkujte ovaj box match, ljudi! Olga Riđi zakuca. Ljudi, obavezno lajkujte ovaj box match, obavezno lajkujte ovaj box match, ljudi! Bravo, bravo! Kao što vidite s desne strane, ovo je Stevanova publika. Levo imaju samo jednog trenera. Jedan. Dva. Šta? Levo imaju samo jednog trenera. Jedan. Dva. A sudija kao šaljivđija, dobra fora. Lupite like. E, aj lupite, bra. Aj do 800 lajkova, bre, sad. Šta? Ko ti pitao šta? Dva, tri, šta, ko ti pitao šta, četiri. Sudija će prebije buraz Stevana, šta je bro? Pet, šest, sedam, staneš, deskreno, osam, možeš. Digni ruke ovdje, ovako. Nastavi. Nastavak. Što ga isturirao buraz ovaj, pomaži Bog. Gde si Andrej, ljubite vrat, Bog ti pomogao. Nisam siguran šta se desilo, sudija. Knockdown bio. Knockdown je bio. Knockdown. Ovo je ga jednom udario, ovo je knockdown, nit, bož, vako, buraz, sudija mesar, ono, iz buraz okolne mesare, ono, došao da sudi. Je udara. Okej, okay, knockdown, ljudi! Stevan, evo, sad! Ljudi, sad, viš kako spušta Stevan je više udarca. Ja ne znam kako uspeva Stevan uopšte da dopušta da ga ovaj udari, brate. Stevan je, treba da ga leši od batina. Zada je više udarca Stevan, to možemo primetiti. Viš koliko je duži. Bravo, bravo! Gli Riđe ga, mučica, vidi ga. Luka Tabaković, hvala na subu, ljubite, brat. Lopite like, dobrodošli na stream. Evra za kafu, ljubite brat, da se mi živi zdrav, prorale, pašova, te su meke rostreo so. Prorale su donacije, konačno, znači namestio sam juče PayPal, tako da ljubim vas brat. Hvala vam puno.
Da radi, samo levom nabadaš. Što bi rekao Bob, jaš desno ako smiješ. Da je Viru, hvala na subu, ljubite brat. Louis V, stara bratina, to je Louis V. Mjeseci i po dana me nisu rale do... Devojko, ljubi vas brat, da ste mi živi zdravi, braćo moja. Ljubi vas brat. Evo više, kliknem dvojku, ja mi kliknem dvojku na ovaj ovdje deo, ne znam dok smo stigli. Stefan? Aha, kremeti. Ljubi vas brat. Zlatna Louis V, Andrej, hvala na 20 eura. Braćo moja dobra. Ljubi vas brat. Stara garda, stara garda. Bravo, bravo. A pogledajte facu Riđi, kada je ovaj tu. Gledajte ovo. Možemo primetiti, bravo. Pogledajte koliko se osjetio, brate, baš mi ga žao, iskreno, baš ovaj počeo ga kuca. Bravo! Pogledajte ovo, bravo! Ne zna gdje. Ljudi! Za sad stajemo ovdje, kao što možemo vidjeti. Desno, hoću desna da radi, samo levom nabadaš. Slama ga Lukas ili jako. Bolje Riđi da nema trenera. Leva! I samo dole i desna. Bum bre! Za sad Stefan definitivno ima više udaraca. Imate komentar koji... Vreme! Prva runda, kraj! Brza voda. Okay. Invictus Drift, hvala na subu, ljubite vrat. Okej, okay. Dobro. Ujebote, Stefan je modar kao buraz. Šljiva, bato. M, kaže i za kiflu sa ženom sa još jednim eurom, ljubite vrat, hvala brate moj. Kaški. Ti okej, okay. Ali ti nije jako udario? Jeste jednom. Jeste jednom, gdje ti udario jako? Mislim, legit iznog ucavali u glavu. Lupite like, dobro što si na stream. To je to. Aha, okej, okay. To smo vidjeli od njega pa ćemo i mi. Ajmo, da se ohladi. Da se ohladi Stevica, da se ohladi Stevica. Šta kažu navijači? Pet navijača ljudi imamo sa Stevicine strane. Mislim da pobeđuje. Vi se vako Riđi loš po tome što je samo njegov trener došao da navija za njega. Pa dobro, zato što je iz Beograda. NPC komentar, dalje. Ajmo. Tata, hvala na subu. Bravo, Mićo, tebra, ti neći da ga prebiješ, ja ću ga prebijem. Majke mi tebra, šta čekaš ti, druže? Ajde, brate. Ujebem ti. Dimi, hvala na subu. Gurnuo se. Mala ganice, ja vam kažem da ti šta je vrstu da se priča mogu. Druže, bre, gledaj ga, bre, druže, bre, gledaj ga, tebra. Kimi, hvala na subu, ljubite, brat. Tebra, ajde, da bude gleda, pokažu zube, tebra. Zamisli, tebra, to je bivšo tvoje devojke. Koja motivacija mu, brat, da je? Znači što je višo tvoje ljudi. Jao, brate. Nastavi, nastavi. Kad ostiš krv, druže, brije, mi smo, brije, ono iz kraja, brate, ajme. Resnik, brate. Mjesto da ja nisam kompetentan za boks. Motiviše ga Luka Silni, motiviše ga Luka Silni. Ali ljudi, Stefan u treninu nije mogu da dođe, tako da ovo je fino. Dobro si za sad išao. Filipovski X Pile, hvala na subu, ljubite, brat. Idi, nastavi tim pracem i pobeđaš ga 100%, dobijaš nagradu. Mislim da je tvoj. Sudija, njegov je poen? Njegov? Kako? Riđi dobio. WTF. Riđi dobio, brate. Pa da se dobio. Zlatna Louis V kaže s 25 eura, a polone na spavanje u 10, ljubite brat, za 25 eura, brate moj. Nisam tačno razumio zašto je rekao polone na spavanje u 10, ali dobro, ali hvala ti za 25 eura, brate moj dobri. Svi srce u chat za brata Zlatna Louis V, ljubite brat. Pare moja braća vole to. I ne pitaj mi mama šta se noća sradilo. Alon Veracel kraj, Alon Veracel bro! Ili sam Pablo, ali šta ti treba? Jer to je baka, ne može da nema. Srci iz Andreja! 25 evra i Andrej kaže radim ga kovo jaž. Ljubite brat, hvala i tebi za 25 evra. Toj boj, Boki, Vasilij Danilović, hvala na subu. Andrej, Zlatna Louis V, šta vam je odjednom? Mislim, nije odjednom, to je ono buraz. Nisu igrala donacije meci po dana, ljudi su želi ono da doniraju. Jao, braćo moja, ljubi vas, brat. Svi srcu čet za ovu braću, braćo moja dobra.
Kako jeste vi glavuđa, ovo nema nigde. Ljubim vas, brat, majke mi. Znači, kako sam upalio donacije, druže, prekucali ste ga već. Nerealno, majke. Ljubim vas, brat. Veliko srce za vas. Ljubim vas, brat. Hvala vam, braću. Kaki ste vi, bratine? Gde su mi stali, druže, pogubio se od donacije, ono, boli kurac za klip, znaš kao. Alek Saki, hvala na subu. Subi je stradao. Ovo je bio dobar udarac. Čekaj, ovo druga runda. Kao što vidi... Stani. Ne, nije, ne, ne, aha, čili smo do... Njegov? Da, ne znam kako je za Riđeg... poen. Kako? Pa zašto dobio udarac? Nisi ga zavukao što tebi zavukao pa stao ovako očima. Dobro. Nisi zavukao udarac pa si stao očima, zato on dobio poen. Ne znam kako vam nije jasno do sad bilo. What the fuck. Dobro, dobro. Evo, slušamo sudiju, sudija je profesionalac. Imao snage, imao je on i mudaj. Ljudi, kako možete očekivati šta god od Riđi i Stevice, Jovan Genić, hvala na subu. I drugi nisu natrenirani, jedan i drugi nisu natrenirani, a drugo Riđi kog god je stari, manje trodo, verujte, nisu uopšte ništa kategorija, ne gledaju se. E, to jeste. To jeste što najveće, ono... L30, Joker 7258, Jovan Genić, Tančić, Kokola Mrale, Alex Aki. Hvala na subu, svima ljubav, brat. Ima sve. Ali dobiješ udarac. Imao snage, imao je on i muda, ima sve. Imao muda, zove se sudija ti kaže, imao muda, dobar je, ali nije jebi ga. Imao muda, ali ne mogu, ali nije ga dobro udario. Ali dobiješ udarac, malo odmora. To je to, gotovo je prvi odmor, jel' tako? Niđe veze odluka, lajde. Jesu, može. Prva runda od Riđeg. Može! Ču da umrem, evo. Zlatna Louis V, još 25 eura, kaže, a renta kola i renta stana. Ljubite, brat tvoj dobri. Hvala ti puno, brate, da si mi živi i zdravio još 100 godina. Legendu. Ljubite, brat. Majke mi, hvala ti puno, majke. I tebi, Andreju, ljubi vas, brat. Uroša i Ilija Antić, hvala na subu. Se mi vratimo na klip. Ajmo, da vidimo da li su Stevanovi navijači dovoljno dobri drugari. Ajmo, ajmo, boks, boks! Druga runda, okej. Okay. Hvala vam puno, ljubav s brat. Lopite like, ljudi! 1700, 700 lajkova, znači ajmo da ti 1000 lajkova, nemojte se brukat. Ajmo, da vidimo da li su Stevanovi navijači dovoljno dobri drugari. Ko ne lajkuje, da bog da ga Riđi prebio. Sad će morati svi joj lajkuje, daš kao. 45k ljudi u live-u bilo jebote led. Da, u premijeri. Da, to sam vidio. Ne, ne, prekucaj buras klipu Goldenitu. Skidamo kapu. Elegi, Pepi, Nixi, hvala sam. Ajmo, box, box. Pa, pola sat. Ajmo, tere, šta čekaj? Ma da. Bravo. Ma da. Čini mi se da je malo Riđen kaciga veća. Ako mi se žopite, okej. Da, pozdravite. Blokirite ovog šarke, pozdravi me. Zovem se Vuk. Blokirite tog lika. Ej, stop! Nemoj ovako. Bravo, bravo, bravo. Čini mi se da je malo Riđen kaciga veća. Ako mi se žopite! Buraz, Riđi uspeva da ga udaram, ne znam kako. Če, stop! Kako mu dopušta Stevica? Nemoj ovako. Nastavi, boks. Ovo nije bio deo dogovora, ne vas. Ovo ga nisi naučio. Čuti, bre mali, da tebe ne ponavim. Teo Dražić, Mija, Ljubisavljević, Stefan Radovanić, hvala na subu, ljubav s brat. Nastavi, boks. Ovo nije bio deo dogovora, ne vas. Ovo ga nisi naučio. Čuti bre mali, da tebe ne ponovim. Samo da izbacio Goldenito buraz luku silnog ono što je pričao. O, ide još jedna donacija. Kaže, sredi sleep time, nemoj da kasiš sljedeći put. Ljubite, brat.
Sređujem bez brige, brate moj. Ne, ne, stvarno, ono, ustajem, ono, u buraz 4 popodne. Ono, stvarno sam slom buraz. Stvarno sam, ono, buraz. Moram krenuti teretana i to da mogu ja s nekim da se pošivam na boks meču. Razumeš, samo nekom jako pogledaj. Uf, razumeš! What the fuck? Izvinite. Sam ću sebi buraz da kažem da se vrtadiram. Ne morate vi da pišete. Idemo dalje. Ajmo, što lajko da hiljim lajkova. Šurite lajk. Ljudi, jedan stavno navijač je glasniji od njih pet. Stevane, legit, samo da drži distanciju da ga pecka, oj, ne može upriđe, buraz. Ja ne znam kako dopušta Stevan da ga buraz riđi po volicni udara, nije jasno. Aj, Stevan, glas, samo to to je. Sad, ovo je bio fin udarac sa Stevane, kao što možete... Igor, hvala na subu, ljubite brat. Oto ga udario, ponovo još jedan. Ajmo, ajmo, ajmo. Ajde, bok sa Bobijem ako smeš, Bobi bi me buraz. Mislim, smem, nije problem buraz, ono... Tuku sam se kad sam bio mlađi buraz, ali prekucao me Bobi. Nema pojem da te ona lik me iznokucao u glavu, tri udarca i ja bi pao, ne svesti bi se buraz preparirao bi si ćao. Ajmo! Mogu! Majke! Em što je Bobi jači od mene fizički, em što mislim da se bije bar tri put bolje od mene. Mislim, ja ne vrem, ja se ni ne bijem nešto ono, spec. Box match protiv mene u 1000 €. Pa, naće za 1000 €, znači mora više polove. Naće za 1000 € se bijem buraz. Šta, koja rotacija je radio? Šta se okreće ovoj riđi ko fidget spinner, pogledaj. Ovi ga udari i ovi se okrene. Bro, senpai, hvala na subu. Gleda ovo, op. Okrenuo se. Buraz, Stevan ga iznakucao. Ako ne ode ova runda u kori Stevana, Buraz, sud je namešten. Potplatio ga Luka Silni. Stop! Ovo je neka čurna. Nema okretanja. Nema. Okej, okay, dobro. Nastavi. Nema okretanja. Jebi ga. To je ono, pobigneš, okreneš se i bežeš, ali nema gde. Ali nema gde. Ovo je dobro for, okej. Okay. Igojice trenutno razmišljaju. Vidite kako izgleda. I Riđe i Stavica. Obazrivi su, to je definitivno. Ovo je bio dobar udarac od Riđe. Krvarimo nos, krvarimo nos. Sava mala, sava mala, ajmo. Šta je ono krvari nos, ne seriju? Lupite like. Lupite sub, dobro svi na stream. Ja se subam i ništa ne pojavi na ekranu. A jebi ga, neki subuj se pojave, neki ne. Bogi dan. Marina, Miha, Miki, Kiki, Riki. Hvala na subu, ljubim vas sve puno. Ništa. Jebi ga, neki se pojave, neki ne, ali vratno mnogo subova ide i onda jebi ga, ne može da učita sve. Ništa, bravo, miću, kretlja, zuzmica. Ljudi, Stevan krvari nos, kao što vidite. Stevan krvari nos, Stevan je dopustio da ga riđi znakuca do trenutka da mu krvari nos, vrisk. To je od prvog... Bravo! Nije uspio Stevan. Od prve runde Stevan krvari nos, to je malo zajebano. Sveća se da je Stevan kao manji imao... Ja ne znam, kliku licne ručice ima riđi buraz. Nekada mu je curelo. Savio se, ajmo sad. Ajmo sad. Stevan je trener. Mu dobro dajem. Moguće buraz. O riđi da pobedi ovo. Stevan je trener. Mu dobro dajem. Bravo, bravo, bravo! Stop! Stevan se desilo, čekam, šta je ono, mora smanjim, urlaju mi burazovi. Bravo! Stevano trener, mu dobro dajem. Riđi ga nabu u glavu i Stevan izgori put njega da hefta, kao što treba inače da bude ovakav meč. Stevan treba da ga uništi. Bravo! Stop! Stevan je nestao. Jedan, dva, tri, možeš? Koji NPC fight, majko mila? Trener, stop, staješ, Stevane. Pet, šest, sedam, osam, možeš? Stavi ruku. Dva kideksa se tu kuva. Malo bre, Goldenito bre, brata malo... Tomo FN, Seki, Lord Tiger, hvala na subu. Lopite lajk. Tako, a? I vidimo ću ja kasnije s tom, brate, raspravu. Važi, vidjet ćemo. Uf, ne znam koga više slama. Samo čute vas dvojice, gledamo meč. Dobro, ljudi, ne, kao što vidite... Boras, pusti priču, Goldenito, napravo dobar hype i dobar klip, Boras. Kogod to će kaže, brate. Majke. Vici na krvari nos, tako da... Snimio sa više kamera, napravio intervju od jednog i od drugog, hajpovo dobro, buraz, dobar klip, tako treba da radi klipove, buraz. Ako već govori da ima Mr. Beast konta, ne da se blamira svojim njegovim Jiggy Ball klipovima. Ajde, Stevane, ti prvi, veruj mi. Direkt, Staje, Stevana ponelo da je iznakuceva riđiga. Jer tako ćeš, izgubit ćeš, ne smiješ to da radi. O, kako je to frizura, Šarki? Čim je stop odmah staješ. Okej. Okay. Što si ljumorom? Nemoj to da radiš. Ja imam jaču frizuru, buraz, od svih. Trenera, da... Dva kaljuje na live u GG. Dobro, ljudi, ovo je realno zbog meča. Došlo ovoliko ljudi da gledaju moju reakciju, ali ono...
Realno mi imamo oko soma ljudi, što je ono buraz bomba za moj kanal, tako da... Nije ovo realna cifra koja je svaki dan. Mislim, neću ni ja sebe da uzdižem, da fejkujem nešto kad nije istina. Budimo realni. Ja sam uvijek realan, tako da ono, i prema sve i prema svakom. Sofia 24, hvala na subu. The other side, hvala na subu. Idemo, ajmo. Vreme! Hop! Kraj, druga runda, kraj! Druga runda! Stevo, mora Stevanova da bude, ajmo Stevanova! Čija je runda, čija je runda? Šta je nerešeno? Nerešena runda. What the fuck?! Buraz, jel sudija dobar? Sudija? Mesar Mile iz Matijevića, šta pričaš bre, druže? Kakva nerešeno? Stevan ga je iznakucao, samo da im što? Da im odluku, sudija. Kako je, šta je bilo? 1-0. Ništa nije rekao. Pa nerešeno, 1-1. Znao sam da je problem. Šta nerešeno, rekao je da čija... Bravo, bravo ljudi, čija runda, čija runda? Šta je nerešeno? Nerešeno. A sad je nerešeno, 1-1. Aha. Znači dao je Stevici, Stevanu ovom rundu, dobro. Mislim da je rekao nerešena runda, WTF, ono, prepučujem za to, izmisli lik termin. Stevo, kako je, što je bilo? Dobre, dobre, mora Stevan dobiti rundu, buraz iz nakucavo ga je. Problem u kondiciji, ne znam kakav je ređe s kondicijom. Gde je voda? Stevan je loš s kondicijom, nije valjda. Gde je peškir? Da, izvadi malo da diše. Ja se iznervirao u sekundi, majke mi, ne može, buraz se krajicuje Stevan. Stevan se bori, buraz, jebi ga, bori se buraz, riđi napada, ali i naš. Ja pomislio niko ne dobija bod. Ja isto mislio buraz, pošto sam vidio da već sudija buraz malo zalemio, nije me čudilo buraz. Bravo. Kako ti imaš se ljudi, ja čuo svaki put oko 500. Šta? Milan Radojković, CC Valentić, Fikret Hajlović, Sofia 24, hvala Simona Subu. Šta pričaš, Viktor Olja Vidović, objasni rečenicu koju si napisala koja niđe veze s vezom. Ništa mi nije jasno što si rekla. Ovo je bila nerešena, sve brat, treća, sad ide treća brat. Ajme niće. Miloš Radojković. Ujebem ti čepi. Ukrve mu usta, jebote. Pa, krv. Mašimo malo, peškir, dođe. Sada je nije. Imao Stevana. Dobro je, nije ti krv iz nosa. Čuvaj taj 0-1. Ja potko znam. Dobre, drži se Stevan, jebote. Tu su negde, da, dobra. Ljudi, dajmo Stević. Sam mu dao malo vode da popio. Alberto Riđi 1-5, Steva 1-7, džabe što je ovi stariji. Ma de buraz, ne može da Riđi da pobedi Stevana 3 života. Realno gledamo. Sad možda ga i dobije buraz, vidim sad buraz, ima šansi Riđi. Pale su kvote na Riđi sada. Skočeno za Stevo buraz. 3-2-1. Ja bi platio 100 evra da ima da se ovo igra buraz, da se kladim. Platio bi se sigurno. Stoja bi 100 evra na Stevu. Kreni, boks. Idemo. Opa! Ljudi kreću agresivnije kao što vidimo. Dobrije, ma! Levo i desno. Vidi ga, vidi ga, vidi ga! Opa! Ua! Stevan je zadobio vrce. Stevan je zadobio vrce. Stop! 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 Sudija će da ih prebije, kurac. Stop! Stop! Matija Jovanović, hvala na subu. Miloš Radojković, ljubi vas, brate. Nema... O, okej. Šta udara? Čim udara? Nema... Aha, ovim udara. Ko ženic, dobro? Tašnicu. Lovi vi tašnicu. Naboga čisto, brate. To je... Svi su na njihovoj strani, zato ćemo i da dobijemo, brate. Riđi, koji ste neke nepravljene pokreće, to možemo da zaključimo na osnovu toga što trener priča. Igraju 15 soma. Preposlijem dinara. Što je WTF, ono, za 120 evra igraju. Vriska. U dobrom gardu je, šta on? Mari mi je dao puras 400-500 evra, ono. Od sponzora je sigurno Golden Eat uzao 500, 600, 700, 800 evra. Od oba sponzora, minimum, minimum. Testovao ja sam Forex, tako plaću auto, tako da mu radio klip. Tako da pitanje. Agresivno je šobolica. Nakon pauze, u trećoj rundi. Ja bi ušao double leg da sam u tom mestu, kuka bi. Navijači ćute, šta je ovo? Ajmo Stevo! Ajde! Bravo! Ne, ostaje 1-0. Šta bre? Ajmo bre! Ma da bre, 1000 evra. A buraz 100 evra im daje ono za box match buraz. Mnogo je više Golden Eat zaradio od tih 100 evra, veruj mi. Ajmo sad, ajmo sad! Ništa! Lagano, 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 kreći se, kreći, beži odatle, beži odatle! Jovan Tarasivić, hvala sudim. Janek, kao ste, hvala sudu. Ništa, nisu vidio. Direktan, direktan im udarac. Ovo je definitivno Stevo nova runda. Sto što možemo da vidimo, bravo! Bravo za rundu! Bravo.
Bravo, bravo. Jebi ga. Jebi ga, nema što da kažem. Da, i ovo je sve sam da pobirići. Jedan, jedan debilo. A debil ti Keva kao prvo, kao drugo, čitam buraz komentara, ono ljudi pišu, evo, vi ovi piše 1-0, razumeš? Osam, možete? Andrija. Možeš pričati. Moramo ljudi, moramo da dokažemo. Mora sam malo, izvinite. Pogodilo me, uvatilo me na buraz na agresiju, ali gledam boks meč, ono, izvinite. Nastavi boks. Kovač, hvala suvu. Lupite like i subscribe, ljubez brat. Sviđa sam da, definitivno agresivniji. To možemo da primetimo. Još 40 sekundi. Bravo! Zanimljivo, znači moramo priznati iskreno neizvesno. Što, koje piruete pravi ove riđe? Riđe napravio ceo pokret. Stop! Ceo pokret, stop! Nema okretanja! Nema okretanja! Nastavi! Boks! Da ih tako kažemo, ne pravim ni pravim. Ajde, brati, to je Goldenito, brat, nemojte bude sramota. Vreme! Kraj, kraj! Treća runda, kraj! Bravo, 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 bravo! Peskir, gdje je Peskir? Matija Kosac, Zilhaut, Jovana Stojanović, Jovan, to je što sam rekao, Biza Kralj. Hvala na subu, ljubez brati. The game is Đorđe. Froši, hvala na subu. Šola tatica, s jednim evrom, kaže li ti tata, čelar, pošto curi, med iz ušiju. Dobra, dobra fora. Jedna od boljih koju sam čuo, bravo, brate. Ubio si ga s ovom, majke. Uleteću ja, te briseveću. Mogu biti da zapišem da bacim neko irevi burac, ono, Riz. Čija runda? Double V, Riz. Stevanovo, Stevanovo runda. Stevanovo runda, Stevanovo runda. Glej, malo boks meč. Pa druže, sve vreme gledam boks meč, nego sad pauza šta gledam kad se naliva vodom. Ugubiš Stevanovo, Stevanovo? Kaša Stevan. Šta, šta? Da, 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 evo ljudi, kao što vidite. Jel, jako drca ne? Ono. Ne osjeti se kad me udari glavu. Dobro. Ne dozvoli Stevane, znači prednost 2-1 je verno. Dozvoli, imaš dvije runde, imaš dvije runde. Materijal možeš. Ne, ajde, uzmi. Lupite like. Za još jednu odličnu sigurno. Kako je i validski meč. A dobro, Kidere se bio ono, buraz, ne možda očekujem ozbiljan meč, sigurno. Ne znam, i meni je bio plan da malo... Evo je ova dobra forica iskočila. Ostajem energije za posle. Ali našminkat ćemo ga da ga do kraja. A? Bravo, bravo, pa gledaj. Našminkat ćemo ga, okej! Okej! Možeš da ga sad malo da budeš defanzivniji i posljednje da pokriješ. Sad ćemo da mi još malo. Fičko spada, hvala na subu. Radit ću isto taktiku koju sam ja. Dobro, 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 ne zanima me taktika, ću gledam samo tuču. Nemoj ti da ga ništa, dobro, ajde dalje. Tema veze. Ne znam ja ko vodi, okej, ja dajem savjeta. Dobro, ovi se nešto prepucavaju. Malo za kontent, ovo ono. Ajmo! Dž, s 5 evra. Dž, s 5 evra kaže ala retardito. Dobar naziv. Ima debilito, retardito, golden pito. Ima on dosta naziva. Ljubite vrat, hvala za 5 evra. Vrat je onda se pozdjeli, ima bol me kure, druže. Nalazi u glove. Karlo, čik, 22, hvala na sobu. Njegov brat je naravno na njegovoj strani, da se navijem za njega. Potajno. Kako beži riđi, buraz. Idemo. Tu će biti finalni iskod. Umorili su se obojica. Riđi malo manje, to možemo da primetimo. Koje piruete pravi lik. Riđi često nije u gardu, ali brz je. To je dobro kod njega. Okej, ljudi, kao što možemo da vidimo. Ajmo momci, ajmo momci, ajmo momci. Četvrta runda da vidimo, ko je jači? Ajde vidimo. Ima ga Stevan, ima, o, lela, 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 lela. Ajde, prostora! Stop, stop! Ja stop, ja rekao stop. Nema okretanja. Ovo mu 12. put rekao nema okretanja. Po peti put. Jojo, hvala na subu. Ovo šta je subo stigalo? Pičko, Jojo, Sajo, Smajlović, Davida, Čivojnić, Mateja, Maslač, Mateo, hvala na subu. Može! Riđeg izgleda izdaje energije. Ali dobro, vidjet ćemo. Razbi ga ovdje, da pa treba Stevan da ga, mnogo ranije treba da ga dobiju. Fran Arnutić preko Super Chata kaže... Ajmo, kreni! Boste Vincianelli. Hvala da je vrlo, ljubi tu vrata. Nenad, rođen mi može postati, reći rođen. Stop!
Stop! Stop! Stop! Oj ga juri da ga bije kao da Buraz ono... Kao da su ono u klubu se potukli, a ne da su na boks meču da ono... Četvrta runda, ljudi. Ovo je možda bila samo prekretnica, ovo je bila samo ozbiljna prekretnica. Stop! Stop! A realno, ovo je nefer, Buraz. Mnogo je inferior... O, inferiorniji. Ne inferiorniji je... Imperiorniji. Mnogo je jači. Stevan od Buraz Riđeg. Baš je nefer tuč. To je kao se bije 90 plus, ono, kategorija protiv 60. I liko dva, neki ono, Adesanja od 2 metra. Protiv Buraz McGregora koji je ono patuljak isti, mislim nizak. Mrki, Emanuel, Konstantina, Strahinja, Haše, 66 spote, hvala na subu. Stop, stop! Da bila samo prekretnica, ovo je bila samo ozbiljna prekretnica. Stop, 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 stop! Ovo djelo je kao da Stevan bije mlađeg Burazera, tako izgleda. Mrki, hvala na subu. Stop, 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 polak, manji ima tehniku, veliki na veličinu pobeću, to ti kažem. Riđ ima, imao je baš dobrih par udaraca Buraz, ali nema, nema. Realno ne možeš ga dobije, brate. Nema, okretanje. Tebra, moguće ga bije Goldenito. Goldenitov, brat, tebra. Da, kad je viši za glavu od njega, druže, šta pričaš? Jedi govna, majmune. Jedi govna. Jedi govna. Imam ja ljude, imam ja ljude. Gde skidaš gard? Šta je ovo reklama, Grom te ubio? Ja bih usro oba dvojicu. Pa ne znam kako izlaš Čevu, ali Buraz nije to neki flex u srti njih dvojicu od Batina, iskreno. Ajde! Ljudi, kao što možete vidjeti, Stevan je mega. Stop! Stop! Stevan je mega agresivan. Unezverio ga je sada Stevan, unezverio. Četiri, bravo, pet, šest, sedam, osam. Dobro, Stevan. Povraćajte se. Siguran. Nemoj. Ajmo, legendo. Bolje si, ajde, nastavi. Ajde, možeš, ajde, ajde. Možeš, bre. Ajde, stajić, hvala se. Ovo je ozbiljno udarac, bre. Ovo je ozbiljno udarac, ovo su ozbiljni udarci. Ovo je da nastavi. Ajde, možeš, ajde. Možeš, bre. Buraz, što ga Riđi udario sada dobro. Marko Bogdanić, Mihajlo Kovačević, Petrović. Danas stajić, hvala na subu. Jan kažem, Riđ ima par udaraca, da je Riđ malo viši, to Buraz bilo bi ozbiljnija tuča, verujte mi. Mislim, Riđ bi ga vjerojatno i prebio. Riđ je mnogo vesla, Buraz ne gleda gdje bije, samo vesla. Kraj runde, 2-2 ljudi! 2-2. Ovo je previše napeto, izgubio se rundu. To je to, idemo peto odlučujuća runda, Šrek i Goldi, boks, meč, realna priča. Zadnji udarac. Ma Goldi nije smio, ja ste ga pitao, Buraz. On je davao neke predloge, nešto 50.000 evra kao pobednik meča, Buraz, ono. To je ono izgovor kada hoćeš da izbjegneš to i onda kao samo daš neku nerealnu cifru, ono, ili nerealne neke uslove i kao, pa kao jebi ga 50.000 evra. Odakle 50.000 evra, Buraz? Zato izgubio. Zbog zadnjeg udarca je izgubio Stevan rundu, jel? Ozbiljna runda je bila. Ma da. De, tu je voda, de peškir? Dobro, ajde, hladi ga, hladi ga. Ovo je... Ko je dobio rundu? Pa Stevan valjda, 2-2 je. A ne znam samo kako je Riđi dobio rundu, pre toga treba bude 3-1 da sad, a light. Al kao vratno za content da bi duže trajalo. Riđi riknuo, batu. Dobro, ajde. Ajde više. Više traju pauze nego ovi. Ko pobedi, ajmo. Ovu runu pobedi, okej? Okay? Slušajte me. Sa sve dajte o sebe. Šest, pet, Stevan izgubio rundu. Tri, what dva, fuck? Jedan, može. Pa ne slušaš liče. Kako je bre Stevan izgubio rundu? A čitaj mi komentar, nemoj se pohvatam sve. De, ili kao što vidite. Vreme! Kraj runde. Čija je runda? Dva ljudi! Ovo je previše napeto, izgubio si rundu, ali... Izgubio si rundu, ha? Zanimljivo mi što je 2-2 za 100, mega adrenalin. Zadnji udarac, dobio. Zanimljivo mi što je mega adrenalin, duže mi traje klip, bolje će proći. Zato izgubio. Zbog zadnjeg udarca je izgubio Stevan rundu, jel? Ozbiljno, naravno. Zbog zadnjeg udarca je izgubio. Ovo je ozbiljno udarac, bro. Možeš, bre! Zbog ovog. Ovo je dobro. Alajci. 1,
Može? Ajmo, Mišo. Lagano, šta sam ti rekao? Neće to. Neće to, lagano, kreće se. Ajmo, ajmo. Vidjet ćemo šta je Luka rekao. Kako ne dobiješ Tebra želju da je nabodeš, brate? Mi smo jači na domaći. Zato još... Bojica, pazi, posljednja runda ima pitanje. 2-2, ovo je bio fin udarac. Gradi se. Razmišljaju. Ma da, 2-2 je, brate, samo zbog onda kao ko pobedi ovu rundu, on je pobednik meč. Pa to, produžili se bore zbog onda. Riđe je dosta slabije. Je li ovo onaj futbol Haaland 10-10? Da, da. Riđe je dosta slabije s tog gardu. Koliko Riđe ima godina? Nemam pojma, ni Stevan i Riđe koliko ima godina, buraz, ništa ne znam. Ne znam ni Goldenito koliko. Laganit. On je 2002. treća faza, četvrta, nemam pojma. Virgin mali, bre, igra Fortnite ceo život, bre. Dobre, ovdje sam ja, ajmo, ajmo, to je ništa, nije teo namerno. Ajmo, ajmo, ajmo. Ajmo. Stevan je rekao, stava mi je na nogu. Stevan je rekao, stava mi je na nogu, aha, aha. Dobro, nije. Riđimo stava na nogu. Okej, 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 okej! Idemo, bravo! Stop, okej. Nemoj se okrećati. Još jedan put dobit ćeš javno. Kad dobiješ javno, gotov si, izgubio si, razumiješ li? Ajde! Ako se još jednom okrene, GG iz ovog malog. Toko mu rekao sudija. Riđi mini pack. Kreni, kreni! Kako si boli? Riđe ponovo ima nepravljene pokrete, agresivne su bojice. Mogo vesla, Riđe. Svi su taj poni, niko ne zna. Ko ne zna? Unakazio ga Stevan. Riđi big blade, ne, samo se okreće lik, samo leđe okreće. Još jedna, izgubio se ovaj meč. Još jednom mu daje. Nastavi! Ako se sam sad okrene. Nema s njima. Nastavi, boks, ajde. Stevan se okrenuo prema divacima. Kidaj mini pack. Kidaj mini pack. Okej, Luka, dajmo ti ovacu, Riđi. Ajde, bravo! Budeš to za cijenje. Samo da guvati Stevan još jedan kombo i GG. Veliku prednost Stevan u visini. Dobio rundu Stevan sigurno. Ne može Riđi GG. To je to, ja mislim. Hajde, vidimo. Kako se desiti? Teniserica, hvala Sugu. Udorac ovaj bio direktno, udorac ovaj bio slab. Ok, se leđe. To je to. Gotovo! Gotovo! Bravo, bre! Bravo, bre! Bravo, bre! Bravo, bre! Bravo! Bravo, Stevan! Bravo, ljudi! Stevan je pobednik boks meča, prvi boks meč na Balkanskom ruci. Dobar! Bravo bre, bravo, bravo bre! Bravo. Iako mu brat nije sportista, svi su prozivali da je Stevan loš futbaler, u boksu se pokazao dobar, kao što je dobar. Pokazi se ti ružni! Nemoj da kljuđem. Nemoj kljuđem. Ti si samo moj šampion, te zajebavaju druga dete. Nemoj te ljuđem. Nakon odigranih 5 rundi, 2... koji je osvojio Riđi ili Van Gogh. Nešto, znači, dobar klip, buraz, ono, interesantan je, ali, Marki, hvala na subu. Interesantan iz razloga što, vrate, svako ti je zanimljivo da vidiš ko će pobedi. Iako su buraz obojica, nisu ni, ono, kidare su i, ono, nije bio nikakav meč kao kvalitet meča, ali, bile par, ono, udaraca, tako da interesantno. Osvojio Stevan. Bravo, Goldenito, prvi put napraviš neki dobar klip. Bravo, brat. Goldenito, brat, proglašavamo Stevana pobednikom! Bravo! Aj, pozdravite se. Pozdravite se, realno. Stevane, dobijaš šampionski orden, kao što možete da vidite, i dobijaš 15... Je li ovo ono iz američkog grvanja? Ovo sam ja imao kao klinac ovaj pojas. 1000 dinara, tako da to je to. Izvoli, ovde, okej. Okay. Izvolite, koko? Dinara, takvi orden, nisam kao što prdio. Možete da vidite, i dobijaš 15.000 dinara, tako da to je to. Izvoli, ovde, okej. Okay. Izvolite. A što se tiče, Riđe dobija od... Od... Riđe dobija slušalice. Ne treba. Mislim, ja Fortnite igrač. Ljudi... Koliko mi je cringe ovaj Riđe, buraz. Pokušava da baci kao foru u buraz za smešane kad izgovori ono što god. Sprite je sok, razumeš ono? Dobija ove kvalitetne Kesa slušalice. Kesa i Speed. Šta? Kesa i Speed se tukli? What the fuck? Imaju da se kupuju V-Bucks. To kaže da nije Fortniter, dobar je bas, sve to. Tako da molimo jedan aplauz. 15.000 Vučića, da. Bojicu. A slušalice 20 eura. Znači ja sam razmišljao o tome da su slušalice skuplje od nagrade. Molimo jedan aplauz za Bojicu, izvoli Riđi. To je to, ljudi, nadam se da ste uživali u prvom boks meču na Balkanu.
Ako vam se svidio, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se i predložite ko bi mogao sledeći da igra meč. Ovo su bili Stevan i Riđi. Uživajte mi, bacite subscribe i daily upload od sad 19.00 svaki dan do kraja godine. Vidimo se, čao! Dobar dan ljudi! Viš, 150.000 pregleda ima, sad već ima i možda u real time-u 200.000 pregleda, razumeš? Buras, dobro! Marko Petrović, hvala na subu. Andrej, još 10 evra, ljubite, brat. Znači, brat.